prošete buđu ovog leta, jel buđa samo sa cool facama šeta, crvena ili žuta, naruči buđa majicu, odmah. Pozdrav svima, dobrodošli u novi Brawl Stars video, znao ljudi kako ste, gde ste, šta ima, šta se dešava kod vas. Danas, ljudi moji, napokon je došlo vreme da otvorimo nešto iz Brawl Passa, nešto što se krčka već dugo, nešto što me čeka, vidite, toliko sam blizu Seržu, malo mi jako fali. Malo mi jako nedostaje, Serž je na dohvat ruke, evo, samo da ga kliknem, samo da ga preuzmem, samo da ga uzmem, znači još 3 levela u Brawl Passu i Serž je naš novi brawler, znači nisam otvorio ni jednu kutiju, otvorit ću ga i onda ćemo da ga dignemo, da ga maksujemo, da ga izguramo do kraja, a onda se borimo za Meka Paladin Serž, znači kida skin, ja obožavam ove robotske skinove, to mi je omiljeno, a danas, danas ćemo ljudi da preuzmemo drugi skin koji je potpuno besplatan u Brawl Passu, moćni Ranger Brock, znači ovo stvarno i svaka čast na ideji, ovo su mi isto top skinovi, moćni Rangeri, odlično, može i crveni da bude, i beli, i zeleni, i žuti, može i Rozi, neki ženski brawler, nek bude Rozi Ranger Piper, recimo, ja bih volao taj skin, Rozi Ranger Piper, a ne oni, ofarbati ga malo i to je to, tako da ćemo danas otključati moćni Ranger Brock, gledaj ga, jao, kako je dobar, kako je lud, vidi, možda podigne naočare, au, kidanje, ajde još jednom podigni naočare, please, uradi nešto, ajde. Zašto si tako brzo podigao naočare i spustio? Jako lep skin, odlično izgleda, vrh, vrh čina. Super, moćni Ranger, Brock. Šta sad kao, otključaj Megabox, neću Megabox, idemo na gospodina Brocka, da vidimo mi kako to izgleda, da li smo džabe dali pare ili nismo. Ne, ovo je Colt. Ja sam Colta digao na 500, bravo ja. Hvala. Gde si Brock, ja ne mogu sad da nađem Brocka. Gde mi je Brock? Imam toliko brawlera da... A vidi, Serž mi nije otključan. Imam toliko brawlera da ne mogu da nađem Brocka. Kako ga naći sad? Kako ga pronaći? Evo ga. Evo ga, on je... A vidi, ja već imam skin za Brocka. Čekaj, čekaj, imam dva skina. Aha. Čekaj, čekaj, imam ovaj. Imam ovaj. A on kao kapu namesti i imam ovaj. Aha, bravo. Ima kao neki... A, mogu da biram ove pinove. A ovo je specijalni pin. Ima 4 specijalna pina i... Aaaa, u pin pakovima se otvara, okej. Sharpshooter, aha ne, to je, aha, Super Ranger Brock, bravo. Odlično. Ili imamo neki questić, nešto posebno da igramo, imamo, nemo, imamo Daryla, Big Game, imamo Bounty. Ajde Bounty, ajde Bounty da rešimo ove questove, ajde. Ajde da vidimo Super Rangera Brocka, jao, ova mapa nije za Brocka, nikako ima da ga poduvamo. Lepo izgleda iz avionskog pogleda, iz aviona. Ako ćemo da bacimo ovo. Bravo, odmah smo ga ubili, jesmo uzeli zvezdicu, jesmo uzeli zvezdicu, ništa nismo dali, kako sam ih izrašao to? Šta sam im uradio? Vidio, bum, bum, bum. Ne, sad ću ovo sve da polomim. Tu, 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 bum, bum, bum. Evo ovako, bum, bravo. Evo ga ovako, bum, bravo. Evo ga ovako. Jel pogađam? Ne. Evo je, naš sam je, tu je! Tu je! Tu je zlikokija! Bravo, rokruli smo je to, legende, bravo. Ovaj se tu sad zezda snima, bije se video, bum. Evo ga ovako, sve sam probašio, nebog da verujem. E sad ovog neću. A, probašio sam i njega, pa kako, ovako isprobašio sve. Evo ga, pogodak. Sad ćemo ovako. Dum, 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 dum. Sve sam vam porušio, valjda, nisam, okej. Evo sam malo se nahilamo, pa ćemo onda. Čekaj, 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 evo je. Jedan, dva, ovo da sam promašio. Jel ovde neko nije. Evo je ovde. Evo je tu. A tamo su iza se krivo, a? Jao, ne, hoće me ubije se. Ne! Upao sam pravu on! Dobro, pobegao sam, mora se na kill, ne vredi. Mada ja mogu da begam, ja ne koristim ovaj gadget. Evo je, bum! Bravo! Pala! 23-13, ovo što se baci ovamo, ja ne znam, nije mi jasno. Evo ga, povodak, bravo, doviđenja s bogom. To je to. Se ovdje krijete, a? Sad ću ovo da porušim. Zum, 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 brr, brr, bravo. Kidanje. Ajde, ajde, krenite, ajde, krenite. Op, evo je pogodak, lep, lep pogodak. E, će opet, neće. Vidi ga ovaj, vidi ga ovaj, vidi ga ovaj smorač. Dođi vamo sad. Evo ga. Op, pogodak, bravo. Ajde, ovako ćemo sad. Zum, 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 zum. A, ovo sam failova najstrašnije, ništa nisam uradio. Evo ga. Bum. Oho, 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 beži, beži sad, beži sad. Dobro, ovaj će padne. Ova, pada i ona. Ajmo, ajmo, evo je. A, čekaj. Beži, beži, beži. Pobegao sam, skočio sam, preskočio sam metak. Preskočio sam metak, hahahaha! I ne znam da ste znali, ali može se preskoči metak, evo upravo ste vidjeli. Pravo, išao metak na mene, ja ga preskočio, pobedio. Sad smo rešili, i o, dobili smo u 250 puta 2 puta 4, 40, imamo koliko smo dobili, lebati.
Hoće biti za level 290. Uuu, blizu smo na 50 od pobede. Šta je još ostalo? Da si igra heist, ajde. Koliko dobar skin, jako lepo izgleda. Molo bi malo još možda da izgleda više robotskije. Ja volim te robotske skinove, te kao advanced naprednje ovo ono. Možda bi bilo bolje, ali fino izgleda, viš kao imao DLC. Au, ovo su podelili mapu na dva dela. Ćemo ovo prođe. Ja bi trebao da napadnem u stvari, da bacam ovo da gori ovaj sef. Su ovde. Tu su. Jer ja mogu da gađam odavde, mogu. 1, 2, 3. Bravo, neko ovo gori, brate, to je to. Ajmo, pucaj legendo. Pucaj legendo, samo ne gori. Samo ne gori, evo ga. O, ubili su moga prijatelja, kako su to uspeli. Okej, evo ga gori, bravo. Evo ga još malo. 2, hoće pred izgori ovo ili ću ja pred izgorim. Ajmo, brže, brže, prijatelj, ubijajte tamo nekog. Ubijajte tamo nekog gdje ovo završim, ajde. Jao, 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 približilo se, jao, nema više municije. Evo ga gori, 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 evo ga još jedan. Ijo, pa ja sam napravio 90% damage-a na ovom. Supreme Nexus, star player, bravo. Šta smo dobili, će biti neki rank, neće. Pazi, damage-a, ništa nisam napravio. 40 smo dobili, ajmo još jednom da uradimo questić. Znači, ovo je toliko gorelo da sam ja sam srušio njihov sef. Ne mogu da veru da sam to uradio. Sad ću opet s te strane, idem tamo, imam prolaz. Znači, oni probat na sredinu, ili šta će. Ovdje neko mora bude, bum, pogodak i pao je, odlično, vih rokajte, ja ću ovako da sev gori. 2, 3, koliko od damage-a skine? Preko 20, skoro 20%. Evo ga, pogodak, bravo, ja imam jako veliki rage, i oni bukvalno, a ovdje sam pogodio zid, oni ne mogu da me dovate. Ovi će sad krenuti na mene, neće, okej, ja ću uštekati vama, uuu, vidi bombe što lete, uuu, vidi bombe što lete, odustali su, kraj, gotovo, ovaj ne igra vali. Ovo je vali, op, vidi, ja ću da skočim, i bum, i hoću da razvalim, i doviđenja, ćao, kako igram, heist, prijatelji moji, to je zbog skina, star player, Supreme Nexus, legenda, bravo, rank 21, opet 3500 damage, znači damage ništa ne pravim damage-a, dovde se dobijaju dupli tokeni i sve to, odlično, ajde rešimo ovaj quest da dobijemo, jedan level bliže Seržu, jedan level bliže Srđu, ajde vidimo možemo li mi to, koliko je dobro ova mapa, znači ne mogu da ti priđu, ne mogu ti ništa. I ti samo, brate, krljaš tamo, uništavaš, dobijaš ovo, odlično za farmovanje. Evo ga, bo odlično, pala je. Volio bi se da se nahiluje malo, njih su tamo dvojica. Ali ajde, probat ću ovo da virnem. 1, 2, 3, ovo ne izblokiro je. Jel bar gori? Jel bar gori? Oni su nama napravili trenutno više. A valjda će ovi moji da se probude. O, ne! Ubila me ladno, bravo, Colt je napravio odličan damage. Odlično, Colte, ajde, ajde, sad mora se odbranimo njih. Oni će da krenu ovdje, ubili su ovog velikog. Ubili su Colta. Evo ga, ako, bum, bum, bravo. Aha, izgore ti, bravo. Aha, aha, ubi ga, pucaj ga. Pucaj ga, prijatelju, tu je. Ću ja ovako jednu, baraš jedan raketa. Ća, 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 zoom, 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 zoom. Evo ga, ide damage. Okej, ovog ću da ubijem. Dobro, ne, beži jednog, beži, mogu sam preskučit zid, da sam glup, ispo, mogu sam skočit tamo. Ali realno stigla bi me ovo, opet bi stradao, ali mi je vezi, pobedili smo i ovo. Ma brate, lomi, znači, ovo je 3 pobjede za redom. Ova mapa je za Broka, ubistvo je ponovo star player. Ponovo najviše damage-a. I ponovo nisam uradio quest, jel ovo realno? Opet 40 tokena, ljudi igrajte Brawl Stars, duplirajte tokene. Hoće ovi opet igraju sa mnom ili? Ja, nisam trebao, možda sam trebao, aj, ne, aj, možda će biti dobar Colt. Realno dok je bio, mislim da je odigrao dobar dečko. Ovo će biti sad možda zezuto malo, ajde probamo. Znači ja mogu ladno, ako me oni povijaju s jedne strane, ja skočim na zid i odim s druge strane. Ovog za malo dubijem iz dva udarca. Jel živ? Nije, pao je. Okej, napuni me. Evo ga 1, 2, bravo. Evo ga treći. To je to, izgorelo 20%, ne možeš da me dovati. Haha, glupa ne. Aaaa, ne možeš da me dovatiš. Bada me, udara me on fino. Ne! Živ sam, aaa, pita me, zezno, ali dobro skinuo sam 40%. Udrite sad pitu, bacaj bombe, baci sve. Medveda ubi. Dobro, pao medved. Sad pita mora padne. A, promašio se je. Dobro, sad ovaj mali, ovaj, dum. Bravo, pao je, okej. Okej, ajmo Colte, ajmo, možemo mi to. Ovog neću, realno, neću da ga udaram. Hoću ovdje da stanem. Dobro, dva udarca, oho, zezno to je. Brže Colte, brže, udri, ne, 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 gotovo, gotovo je, 1%, ahaha, 1%, star player Supreme Nexus, kakva pobjeda ljudi moji,
Kakva pobjeda, kakvi tokeni, vidio, puta 2, puta 4, jao koliko smo dobili, ceo level sad možda, 3 puta po 40 plus 430. Jao, 29. level otključavamo, na korak od Serža, na korak od mladog Serža, vidi ovo, tu smo, blizu smo, otključavamo 29. i sljedeći je Serž, au, šteta što, ili imamo questova neki? Imamo questovi sa Derilom i ovaj Win One Game, Big Game. To će mi doneti ceo level, znači morat ću Big Game da igram, to je izgleda, to je cilj, to je izgleda ono što nam treba da bi pobedili. Big game igraj. Eto ljudi, vidjeli ste Brock skin koji sam dobio besplatno. Moćni Ranger Brock, jedan od najjačih besplatnih skinova koji se ikad dobio. Znači ovo je najjači besplatan skin koji smo dobili. Ali dobro da morate kupiti Brawl Pass, tako da nije baš znači besplatan. Realno, tehnički jeste besplatan. Jer ono, vi platite i brawlera, i dva skina, i gemova dobijete nazad, tako da... Ok, skroz, evo ja imam sad 50 gemova, treba će mi još za sljedeći Brawl Pass, a sljedeći neće skoro, tako da lagano. To je to ljudi, za ovaj video, like to je video, subscribe se na kanal, naručite nešto iz Supreme Nexus, sjajnog šopa, nevjerojatnog šopa, brutalnog šopa. Vidimo se uskoro, budite dobri, do sljedećeg viđenja. Ćao! Leto je stiglo i nema mesta brizi, zato odmah poruči Supreme Nexus Frisbee, plavi ili crveni, samo na Supreme Nexus šopu. Buđo odobrio.